Da li me čujete sada? Sad da, ok. Pa dobro, dešava se da nekad ima tehničkih problema, pa da nema zvuka, ali dobro, zato uvek pitam da mi potvrdite da bih znao. Sada mogu da krenem. Kao što znate, ja sam Boško Joković, vi se nalazite na YouTube kanalu Vreme istine TV, isto imena produkcija. Hvala vam što podržavate rad našeg kanala, hvala vam što lajkujete, što šerujete klipove. Znate, imate mogućnosti onog dolara. I sad, kad sam već spomenuo taj dolar i tu donaciju putem dolara, ne razumem ljude koji se bune kada pomenem dolar, a bune se ljudi koji nikad nisu stisnuli taj dolar. Tako da ne znam zašto se vi bunite kad vi svakako taj dolar niste stisnuli ni jednom. Ne kapiram zašto uopšte vi komentarišete to. Ja bih razumeo da neko ko je donirao, pa da kaže, je brate, stvarno nema smisla, pominješ često dolar, pa donirao sam ti, ali dolar pominju ljudi koji ga nikad nisu pritisnuli i oni ga pominju. Ne znam zašto. Mislim, ja ću ga pominjati non stop, smetalo vama ili ne. To je totalno nebitno, pogotovo zato što ga pominju ljudi koji nikada u životu nisu pritisnuli taj dolar. Oni ga komentarišu. Tako da imate dolar ako želite da podržite rad naše produkcije simboličnom donacijom, ako ne remeti vaš kućni budžet, ako želite da pokažete vrstu poštovanja na taj način, možete to da uradite klikom na dolar i da nekom simboličnom donacijom koja vas neće poremetiti ili vam nešto promeniti u životu, da oskudevate u nečemu, možete da kliknete na dolar. Takođe da kažem, možete postati i pretplatnici kanala, mesečna pretplata je 600 dinara, pričam u dinarima, sad u vašoj valuti, to vi možete da izračunate lako, imate pogodnosti koje možete da koristite, vidim da ih ne koriste ljudi koji su pretplatnici kanala, ne znam zašto, ali ok, to je njihovo pravo. Dobili su ikonice, naravno, jer su pretplatnici više od nekoliko meseci, dobili su ikonice koje ne dobijaju drugi, tako da, eto, jako mi je drago da imaju te ikonice, što je super. Nadam se da vam se dopalo šaljivo veče sa Markom Marjanovićem i sa mnom, gde smo pričali dogodovštine neke iz naših života. Naravno, nismo pričali većinu toga, jer ima dosta toga što nije za javnu priču, naravno. Tako da, ispričali smo deo, ali bit će dosta toga o čemu ćemo pričati. Kao što je rekao Marko, ako imate neke dogodovštine koje želite da podelite sa drugima, a ne želite da se zna ko ste, slobodno pošaljite na mail, neće se znati ko ste, promenit će se imena i pričat će se sasvim o drugim ljudima, niko neće imati pojma o kome se radi, tako da slobodno pišite na mail vaše dogodovštine, baš bi bilo interesantno da podelimo još neke smešne situacije. E sad ovako, kao što ste mogli da vidite po naslovu, takođe thumbnail koji ste mogli da vidite, videli ste sliku Đurice i mene koja je stara ne znam koliko godina, gde sam još uvek bio mlad i lep, sad sam samo lep, šalim se naravno za to da neko ne shvati to sad pogrešno, jer sigurno će se neko uhvatiti za to, tako da ne shvati neko pogrešno. Slika je stara dosta, ja tu sliku imam, imam još slika imam gde smo se slikali Đurica, Nenad i ja, u AS centru i tako dalje, to su slike stare po, šta znam, 10 godina otprilike. Objavljivaću ih ja, nije problem. Osobe koje su mi se javile da pomognu što se tiče sahrane, ja sam poslao Nenadov račun, tako da sve što bude bilo uplaćivano, ako bude bilo uplaćivano, bit će uplaćivano direktno Nenadu, tako da to ništa ne ide preko mene, direktno ide kod njega,
Tako da eto, hvala vam u svakom slučaju, ako ste uplatili, ako ste pomogli. E sad, zašto govorim to ako? Govorim to ako zato što ja ne znam da li je neko uplatio ili nije. Pardon, meni je rečeno da jeste. Ako jeste, hvala vam, jer ipak Đurica je stvarno bio moj prijatelj, jako dobar drug i zasmetala mi je jedna stvar. Prva stvar koja mi je zasmetala je da, pored toliko medija, bitnih, važnih, velikih, prvi koji je objavio smrt Đurice Stankova je jedna produkcija Vreme istine TV, koja po mnogima je nikakva, ništa, smešna, mali broj pratioca i tako dalje. Tako da po meni je zaista greota da mi kao nikakva produkcija prvi objavimo da je preminuo Đurica Stanko. Čovek koji se borio za druge i koji je pomagao drugima na sve moguće načine na koje je mogao da pomogne, on je pomogao. To je prva stvar koja mi je zasmetala. To sam odmah rekao, da ne mogu da verujem da pored toliko medija kojima je Đurica svojim pregledima pravio novac, nisu našli za shodno da to objave, nego su to objavili, koliko ja vidim, danas. Ali druga stvar koja mi je zasmetala, ako ukucate, evo kada sam već u kancelariji, evo ovako, ukucamo preminuo Đurica Stankov, objavili su mnogi mediji, prepisivali su jedni od drugih. Zasmetalo mi je to, i to iskreno treba da bude sramota sve medije, ali bukvalno sve, sve medije treba da bude sramota. Jer nigde niste objavili od čega je preminuo i kako je preminuo. Nego, bitno je da ste objavili da je on bivši porno glumac, da je čovek koji je preko 20 godina imao HIV, i objavili ste sve ono što je nebitno, a ono što je bitno vi niste objavili. Po onome što ste vi objavljivali, ispada da je čovek preminuo od HIV-a, od posljedica HIV-a. Ja ne znam kako su mediji postali toliko zli i toliko loši da aman ljudi nije čovjek preminuo od posljedica HIV-a. Još jednu stvar koju sam primetio, gde su objavili da je mala Danka pronađena. Nemojte da remetite policijsku istragu i da lažete narod. Devojčica nije pronađena. Kako nije sramota konkretno Glas javnosti da objavi takvu laž? Jer Glas javnosti je to objavio, da je pronađena mala Danka. Ne, mala Danka nije pronađena. I nemojte da lažete narod više. Prekinite više da lažete ljude. Ja nemam problem, mene što pljuju i optužuju za razno razne gluposti, ok, optužujte me. Ali kako se ne uhvatite za ove što lažu narod, masovno lažu narod? Spremni su na sve zarad klikova. Znači, evo, ne znam da li su povukli, sad ću da pogledam, samo malo, sad ću da pogledam kad sam već tu. Pronađena mala Danka. Da, naravno, povukli su. Inače, Glas javnosti je objavio danas, ja sam lično video, da je mala Danka pronađena. I onda se MUP oglasio, evo, čak i ima dezinformacije o nestaloj devojčici iz Srbije. MUP, devojčica Danka Ilić nije pronađena u okolini Bora, tako da, da, evo, Glas javnosti, ekskluzivno, mala Danka pronađena živa i zdrava.
glas javnosti nezvanično saznao da je mala Danka pronađena, kako tvrdi naš izvor. Aman ljudi, kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota da širite dezinformacije? Kako vas nije sramota? Ne da širite dezinformacije, nego da lažete narodu. Kako vas nije sramota? Jednostavno ne mogu da ostanem imun na to. Ne mogu da ostanem imun na to, jer lažete ljude, ima ljudi koji su stariji i koji će to pročitati i poverovat će u to. Da ne pričamo o lažima koje širite, koje širite putem televizije. Da ne pričamo o tome. Aman, dozovite se pameti i prestanite da lažete ljude. Prestanite da lažete ljude. Jer kada bi mediji govorili istinu, mi na YouTube-u ne bismo morali da postojimo. Kada bi mediji govorili istinu, mi ne bismo morali da postojimo uopšte. Jer bi ljudi mogli da se informišu putem medija i da imaju tačne informacije. Slažem se, Rado, svaka informacija treba da se proveri i te kako treba da se proveri. Samo da vidim, haos prave sa slučajem male Danke, tako da su radili, tako su radili i za Marjanovića, pa ni dan danas nije rešeno. Naravno, Gorane, naravno. To je poenta, upravo to. Pozdrav za Saru. To je poenta. Rade stvari koje apsolutno nisu korektne. Nemojte iznositi neistine, nemojte lagati narod. Prestanite više da se igrate sa tuđim životima. Prestanite da lažete. Sad ima ono, može da te tuže ako kažeš da lažu. Da, ovo je laž, ovo je laž. Ovo je laž, evo ja opet kažem, postoji ekskluzivno, mala Danka je živa i zdrava. Glas javnosti nezvanično saznao da je mala Danka pronađena, kako tvrdi naš izvor. Ko je taj vaš izvor? Ko je vaš izvor? Baš me zanima ko je vaš izvor koji je to potvrdio. I onda je MUP morao da se oglasi, da kaže jednostavno nemojte da remetite istragu, jer svakom lažu koju iznesete vi remetite istragu i jednostavno policiji smetate u onome što radi. Policiji smetate u onome što radi. A koja je poenta toga? Šta? Što će neko da klikne na to? Što ćete vi da zaradite danas, ne znam, neki dinar na taj klik? Kako možete da se igrate sa tuđim životima? Kako možete da se igrate sa tuđim životima? Ja sam se danas obratio vezano za ovo što je za Đuricu iznešeno. Hvala medijima što su podelili da je Đurica preminuo, ali takođe moram da kažem da treba da vas bude sramota da pričate o stvarima koje nisu bitne. Pričate o tome da je bio porno glumac, pričate o tome kako se zarazio HIV-om, pričate o tim stvarima i sad svako ko bude čitao, on će to shvatiti da je preminuo od posledica HIV infekcije. A to nije istina, on nije preminuo od toga. Ja sam uradio live i rekao sam šta se desilo i kako se desilo. I opet kažem, sramota je da ja, to jest da produkcija Markova i moja, bude prva koja će objaviti jednu takvu vest. Da li je moguće da smo mi veći mediji od svih njih i da mi objavljujemo jednu takvu vest prvi? Je li to moguće? To jest, da li je moguće? Definitivno je moguće, samo da li je to normalno? Da li je normalno da mi kao jedan YouTube kanal, za koji, eto opet ponavljam, tvrde da smo nikakvi, da smo niko i ništa i da ništa korisno ne radimo, da mi budemo prvi koji će objaviti takvu vest. I objaviti je tačno. Tačno. Da je čovjek u ponedeljak pušten kući, nakon dva infarkta, ugrađena mu tri stenta, pušten kući i utorak uveče mu je pozdilo, kažem, ja sam teo utorak da odem kod njega i kao da mi je Bog rekao da ne idem, nisam otišao jer stvarno takav stres, ne znam kako bih podneo.
Jer ja sam stvarno Đuricu volao kao brata i bez obzira što ga nema na ovom svetu više, ja ga i dalje volim kao brata, bez obzira na sve. Zaista mi je bio kao brat. I to može da potvrdi i Nenad, njegov prijatelj koji je bio tu stalno, i da potvrdi da sam ja kod Đurice dolazio i da sam provodio sate i sate kod njega, pričajući, družeći se, o raznim temama smo pričali. Naravno, u nekim temama smo se slagali, u nekim temama se nismo slagali, što je normalno, ali zaista smo bili kao braća. I jako sam ja zbog njega, recimo, kada sam počeo da se pojavljujem, da pružam podršku ljudima koji su oboleli od HIV-a, ljudima koji su oboleli od hepatitisa, iako sam ja tada doživljavao razne uvrede od strane nekih poremećenih likova, da eto sad sam i ja zaražen HIV-om, hepatitisom, da mi u AS centru u toj organizaciji orgijamo, da radimo ne znam šta, da u AS centru su dolazile da kažem devojčice i momci koji su volontirali tu, koji su stvarno bili tu iz najbolje namere, čista srca, prisustvovali sastancima, radili šta je trebalo da se radi volonterski, zdravi momci, zdrave devojke. Kako crno orgijanje, kakve gluposti koje su se širile. A ja sam konstantno dobio takve uvrede, konstantno. Konstantno su mi stizale takve poruke. Čak sam i govorio, Đurice, nakon slika sa tobom, ja sam dobio, on mi je čak, eto kakav je to čovek bio. On mi je čak i mnogo puta rekao, nemoj brate da se slikaš sa mnom da dobijaš uvrede zbog mene. I da te zbog mene diskriminišu. Ja uvek sam govorio, ne zanima me da li će neko da me diskriminiše, ja želim da se slikam uvek pored tebe, nikakav problem nemam sa tim. Apsolutno me ne interesuje šta će ko reći. Ali evo, on je takav bio, jer jednostavno nije želao da bilo ko zbog njega doživljava diskriminacije. Koliko puta je bilo da idem ulicom i da on gleda, eto, da on gleda da ide par metara iza mene, da ja ne bih doživljavao neprijatnosti. I svaki put sam mu govorio, Đurice, aman, idi pored mene, ne zanima me uopšte, ne interesuje me šta će ko da kaže, ne zanima me. Ali on je takav bio da eto, dešavalo se, idem ulicom i ja vidim, nema ga, ja sve, ajde, mislim, možda je zastao da veže pertlu. Ja se okrenem i vidim da on ide dva metra iza mene. I pita ga, dobro Đurica, zašto? A kao, neću da imaš problema zbog mene. Ma koji problema, čoveče, koji problema? A neću da te neko karakteriše kao gej osobu, kao ne znam ovo ili ono. Ma ne zanima me šta, kako će ko da me on karakteriše, ne zanima me. Ti si moj prijatelj, ti si moj brat. U zadnjem intervju koji sam uradio sa njim, gde sam ga pitao, jel mogu da te poljubim u obraz nakon intervjua, eto tu koliko su ljudi neuki, gde su odmah napisali, puj pederčine, eto sad si i ti zaražen HIV-om. Eto koliko su ljudi neuki, koliko ljudi ne znaju. Znači, ako HIV osobu poljubiš u obraz, ti si zaražen HIV-om. Dobro što nisu rekli, ako se rukuješ sa HIV osobom, da si zaražen HIV-om. Ne bi me čudilo i to da počnu da lupetaju. Strašno da u 2024. godini ljudi ne znaju i dalje kako se prenosi HIV. To je strašno. Katastrofa. Užas. I ovo mi je danas zasmetalo, jer evo, nije mi teško. Evo sad ću, ako imate živaca uopšte, da me saslušate. Neću da govorim gde sam ušao u koji mediji, ne želim da reklamiram. Eto da vidite kako su oni to objavili. Pa sad vi meni, volio bih da mi posle toga kažete da li je to korektno. Naslov. Preminuo Đurica Stankov koji se duže od 20 godina borio protiv HIV-a.
Nekadašnji glumac filmova za odrasle i aktivista koji se decenijama borio za prava osoba obolelih od HIV-a, od HIV infekcije, Đurica Stankov, preminuo je u 49. godini života. Objavljeno je na Instagram nalogu LGBT organizacije, da se zna. Stankov je i sam imao HIV infekciju više od 20 godina. Samo sekund. Kako je priznao, od uvek su ga privlačili muškarci i žene. Bio je čak i u braku, a tešku bolest je dobio snimajući homoseksualne filmove za odrasle. Nije dobio snimajući homoseksualne filmove za odrasle, već od svoje partnerke. Taman sam hteo da odreagujem, ali dobro su napisali. Za svoju bolest saznao je dok je boravio u Mađarskoj baveći se pornografijom. Otišao sam na kontrolu, doktor mi je prišao i dao papir na nemačkom, rekao da sam HIV pozitivan. Tu je nastala opšta frka. Moguće da se to desilo i ja sam se osjećao stravično. Takav osjećaj nikad nisam imao. Onda su se uplašili agenti, kolege, glumci, tu je nastao opšti problem. Nakon saznanja vratio sam se u Srbiju, prva institucija mi je bila infektivna klinika. Doktorka mi je rekla da sam negativan, ali da se na kraju tunela pokazuje svetlo. Tek iz trećeg puta test je bio pozitivan, ispričao je Stankov svoje vremena. I tu se završava cela priča. Evo sad, interesuje me da mi kažete, posle onog mog lajva gde sam ja objasnio, samo da vidim šta po moj, ko je onda duša od čoveka bio? Ko je duša od čoveka bio? Pa čekaj, Saro, pre svega, čekaj, samo interesuje me jedna stvar, da vidim uopšte tvoj nalog. Od kad je, pošto ko je bio duša od čoveka? Mislim, ne može meni neko da kaže da li on bio duša od čoveka, ali ja sam čoveka poznavao lično. Tako da ovo što mediji pišu, to apsolutno nema veze sa mozgom. Ali dobro, da vidimo. Dobro, nalog ti postoji već duže vreme. Stojim iza toga da je bio duša od čoveka. Da, bio je duša od čoveka, tako da to što mediji pišu da je on u svojoj mladosti radio to što je radio, e, moguće da nisam razumeo poruku, samo da vidim ponovo. Koja je on duša? Aha, izvinjavam se, Sara, molim te, izvinjavam, oprosti, molim te, u brzini sam pročitao poruku, nemoj mi zameriti. Izvini, molim te, loše sam, jer u brzini iznervirao me tekst ovaj koji sam pročitao, molim te da mi oprostiš. Izvini, molim te, stvarno u brzini sam pročitao, jer mi je ovaj tekst totalno digao pritisak. Nadam se da mi ne zameraš, evo, javno ti se izvinjavam, jer nemam problem da kažem izvini kad pogrešim. Stvarno nemam problem i zaista, eto, oprosti mi, ovako javno ti kažem oprosti mi, jer ne mogu da verujem da su ovakav tekst objavili, a svi tekstovi ostali su isti, gde su oni objavljivali ovakve nebuloze. A što niste objavili od čega je preminuo čovek? I Saro, molim te, još jednom oprosti, u brzini sam pročitao tvoju poruku i nisam je dobro pročitao, jer, eto kažem, tekst me je totalno sludeo, ne mogu da verujem. Ja sam uradio live i rekao sam, i ponovit ću ponovo, čovjek je imao dva infarkta u jako kratkom vremenskom roku. Čak i kada je doveden opušteno Boško. A Saro, to opušteno mi ne znači ništa, više bih volao da mi napišeš da mi opraštaš za moju grešku. To bi mi mnogo više značilo. Fero Rero, veliki pozdrav za tebe. Tako su i za mog ujaka pisali da je umro, a on još nije bio umro, bio je policajac i pokucao. Pa da, to mediji imaju običaj tako,
Saro, opet kažem, mnogo bi mi više značilo da mi iskreno oprostiš nego to opušteno. Jer, ali okej, okay, ako mi ne opraštaš, ne opraštaš, ne mogu ja da te prisilim da mi ti oprostiš. Samo mnogo bi mi više značio ovaj oprost kao pravoslavcu i hrišćaninu nego ovaj da to bude tako. Ali okej. Okay. Ne mogu da te nateram, niti želim da te nateram i prisilim. Ok, ti želiš da napišeš samo naravno i opušteno i to je to, nema problema. Nikakav problem, svako ima pravo da napiše ono što želi. Ovaj, samo kažem, meni ipak mnogo više znači oprost nego bilo šta. Jer zaista ovde jesam pogrešio. Kažem da jesam pogrešio, pročitao sam poruku prebrzo jer me je tekst iznervirao. Mislim, iznervirao, sludao me tekst, ne mogu da verujem. A sada da se vratim na to. On je doživeo dva infarkta u jako kratkom vremenskom roku. Otišao je na sastanak sa svojim partnerima, ili kako već to da nazovem, gde su oni primetili na sastanku da njemu nije dobro. I rešili da ga odvedu u urgentni centar. Kada su ga tamo doveli, eto ponavljam ponovo, moram da ponovim, jer očigledno mediji definitivno bave se samo ono, bitno je šta ćemo da napišemo kao naslov, jer nam je bitan klik, a šta ćemo tu da pišemo, to nema veze. Doveden je na urgentni centar i dalje je bio pod infarktnim stanjem. Nije im bilo jasno uopšte kako je živ. Trebali su da mu ugrade tri stenta. Ugradili su mu dva i ostao je treći. Oni su planirali njega, oni su njega primili, čini mi se, u ponedeljak, ja mislim. Oni su planirali njega da puste još u petak kući. Ja sam mu tada preko telefona rekao da li je bio ponedeljak ili utorak, nisam siguran, nemojte me držati za reč. Ja sam mu preko telefona bio rekao, Đurice, potrudi se nekako da u petak ne ideš kući, jer nisi za kući. Potrudi se da ne odeš u petak kući. Ugradili su mu treći stent, tad smo se čuli i rekao mi je da su ga izmaltretirali, da nisu mogli da se konstantno to crevo koje guraju zapuši se, pa su morali nekako kroz nogu da mu to ubace do srca i uspeli su da mu ubace kroz nogu. Pa samim tim su trebali da kažu čekaj stani, nije on za kući. Daj da vidimo kako će se odraziti ovo na njega. Ne, oni su njega u ponedeljak pustili kući. Da bi utorak uveče njemu pozivilo, došla hitna pomoć i negde između 20 i 21 čas on je preminuo u vozilu hitne pomoći. A to je samo zbog toga što je prerano pušten kući. Nije trebao da bude pušten kući u taj ponedeljak. Trebali su da ga ostave još nekoliko dana da vide kako će se odraziti, jer samim tim, ako su videli po njegovim rečima, preko telefona kad smo razgovarali, rekao je da su jedva uspeli da mu ubace treći stent. Trebali su da ga ostave još nekoliko dana da vide šta će se desiti. Jer donekle sam ubeđen da je on ostao još nekoliko dana. Da je tog famoznog utorka bio u bolnici kad je njemu pozivalo. On bi sada bio živ. On bi sada bio živ. 99% je bio živ. Jer ne bi morao da čeka da stigne hitna pomoć, ne bi morao da trpi to što je trpeo kući, nego bi bio već u bolnici i tog momenta bi mu se odmah ukazala lekarska pomoć i on bi sada bio živ. Ali ne, oni su njega pustili kući u ponedeljak, jer su smatrali da eto, uradili smo što smo trebali da uradimo, ajde sad ti lepo idi kući da nama ne zauzimaš krevet, jer trebamo nekom drugom verovatno taj krevet da damo, nekome ko verovatno ima novca, ja ne tvrdim, ali pretpostavljam,
pošto se to radi. Pustili su ga u ponedeljak kući i u utorak uveče njemu je pozdravilo, došla je hitna pomoć i u ambulantnom vozilu on je ispustio dušu. I nakon svega toga, iako sam ja rekao, mediji objavljuju totalno neke stvari koje nisu bitne. Objavljuju stvari iz njegove prošlosti od pre 30 godina. Ne 30, ali 26-7 godina. Zar je to bitno? Zar je bitno to šta je on radio pre 25-6 godina? Zar je to bitno? Što ne objavite kako je preminuo, od čega je preminuo? Jer evo ja kažem opet, ljudi koji ne znaju, kada uđu i kada čitaju tekst i piše bio više od 20 godina HIV pozitivan i tako dalje, ljudi će pomisliti da je preminuo od HIV-a, a on nije preminuo od posledica HIV-a. Samo da imamo Ferro Rero, moj otac je bio 10 dana posle stavljanja stenta u bolnici, bio je dobro, vratili ga kući i nakon sat vremena, bam, nema ga. E pa to je ono Ferro Rero što kažem, oni samo gledaju da puste čoveka kući. Umesto da zadržiš čoveka mesec dana, da vidiš da iskontrolišeš sve, da vidiš kako će se odraziti to na njega, jer opet, kako ne shvataju, ubacili ste strano telo u čoveka. Morate da vidite kako će da se odrazi to na njega. Da li će telo da prihvati to što ste ubacili u njega? Mislim, sad ja pričam neke stvari kao da sam ja završio medicinu, ali logički samo ako razmislimo, sad ne Doro Boško, ali budimo realni, njega je javno znala kao bivšeg pornog glumca, ja nisam odmah ni mogao da se setim u kom. Ali dobro, bivšeg, on se bavio time pre 30 godina, ljudi. Pre 30 godina. I šta sad? Šta, jel trebao da bude ubijen zbog toga? Zato što se bavio tim poslom? Mislim, potpuno je normalno da objave ko je bio, su trebali da kar... Ma, uopšte nije normalno da objave ko je bio, zato što je on do sada dao mnogo intervjua gde je pričao o tome ko je bio. Svi znamo mi ko je bio. Ali poenta nije to ko je on bio. Ovde je poenta nešto sasvim drugo. Ovde nije poenta ko je on bio i šta je on radio. Ovde je poenta od čega je preminuo. Pa u redu da su oni objavili preminuo je usled, desilo se. Oni nigde ne pominju da je on doživao dva infarkta. Nigde to ne pominju. Nigde ne pominju da su mu ugrađena tri stenta. To nigde se ne pominje. Pa u redu da su oni sve to objavili, da je doživao dva infarkta, da su mu ugrađena tri stenta, da mu je pozdilo, pa na kraju da se objavi čovek se bavio pre 20 i nešto 30 godina pornografijom, bio zaražen HIV infekcijom i tako dalje. U redu na kraju. A ne, najbitnija vest je da se objavi šta je čovek radio pre 30 godina. To je najbitnija vest. Upravo to, star, što ti kažeš, da, svako ko bude pročitao, pomisliće preminuo je od posledice HIV-a. Ali on nije preminuo od toga. Nije preminuo od toga. I ne mogu, mene boli, meni je krivo zato što to rade. Krivo mi je zato što to rade. Krivo mi je zato što to rade, drago mi je da razumeš šta pričam, krivo mi je što to rade. Pa zar mora zbog klika sve? Jer mora sve zbog klika. Jer klik najbitniji danas u ovom vremenu. Jer to najbitnije. To je isto kao ono što ja uporno pričam za clickbaitove. Ja clickbait u životu nisam stavio. Nijedan clickbait nisam stavio nigde. Ni na jednom naslovu nema clickbaita.
ja stavim naslov ono što je tema, a ne da stavim clickbait da biste vi ušli, da bi bilo vas što više. Da, vidi se da si uzrujan i da te povodim. Pa kako da ne budem uzrujan, to on mi je bio kao brat. Kao brat. On je bio čovek kod koga sam mogao da odem bez najave. Kod koga sam mogao da odem samo da pozvonim na vrata i da budem primljen bez ikakvog problema. I kako mogu da se ne saosećam sa tim što se dogodilo? Gde možeš da pošalješ neki novac? Pa evo sad ću da ti otkucam ovaj... Vesna, to i ja mislim, ali ne mogu to da objavim. Ne mogu to da objavim, ali i ja mislim to. Što se tiče uplate novca za sahranu Đurice Stankova, samo sekund jedan da uđem u mail, pošto ne ide preko mene, nego ide preko druge osobe, ali ne želim da ovo ide preko mene, ne želim uopšte da učestvujem u tome, jer da sutra bude da sam ja nešto proneverio i da sam uzeo neki novac, ne želim. Samo sekund. Samo sekund. Da vidim gde je to. U stvari ne, ja izvinjam se, to mi je u Viberu. To mi je u Viberu. Pa ću da otkucam, nije mi teško, otkucat ću vam. Samo da vidim Nenad, evo ga Nenad. U stvari ovako, neću da otkucam, nego ću da vam kažem, pa eto vi možete da stopirate polako i da uplatite ako želite. Novac uplaćujete na ime Lučić Nenad. Lučić Nenad. Komercijalna banka, broj računa 205 povlaka 90 11 00 60 79 002 povlaka 05. Tako da to uplaćujete tom momku koji je sa njim bio do poslednjeg dana. Kažem, ne želim da ide preko mene uopšte, jer neću da sutra bude Boško je proneverio, pogotovo daleko bilo, ne daj Bože, Boško proneverio novac za sahranu ili za tako nešto, taman posla, ne bih mogao da živim sa tim da me neko optužuje za tako nešto. A ljudi su surovi i spremni su da optužuju za mnogo što šta, tako da uopšte me ne bi čudilo da me neko optuži posle za tako nešto, tako da je bolje da ide direktno preko njega. Znači, imate ime i prezime, komercijalna banka, imate broj računa, tako da uplatite lepo tom momku i on će sa tim novcem uraditi šta treba da uradi vezano za sahranu, jer Đuricu nema ko da sahrani. Nema ko da sahrani, tako da, eto, moramo na ovaj način. Jer zaista ne želim da ga sahrani opština tako što će da ga strpaju u neku kesu, da ga bace u rupu i da nema spomenik sa svojim imenom, prezimenom, slikom, jer Đurica to zaslužuje. Đurica to zaslužuje da bude sahranjen po svim običajima i da stoji njegova slika, njegovo ime, prezime, datum rođenja, godina rođenja, mesec rođenja i datum, godina i mesec smrti. Tako da, izvinite ako malo grešim, jer stvarno, uopšte mi nije lako da pričamo o ovome. Pa ko može da razume, nek razume, ko ne razume,
i ko priča da se ja foliram na ovakve stvari, to je njegova stvar, apsolutno me to ne interesuje, neka misli ko šta hoće. Uopšte mi nije lako da pričam o ovim stvarima, nimalo mi nije prijatno kad trebam da pričam o ovome, ali jednostavno zaborala me je neistina, ne neistina, nego zaboralo me je to kada sam video šta su mediji objavili. Pored toliko bitnih stvari, oni su objavili šta je Đurica radio pre 30 godina. Pa aman ljudi, objavite ono što je bitno. Ne, naslov je preminuo Đurica Stanko. To je naslov. A dole kad krenete da čitate, čuli ste šta su oni napisali. Sve osim onoga što je bitno. Sve osim onoga što je bitno. Dobro, svi mi znamo šta je on radio pre 30 godina. Svi mi znamo kako se on zarazio. Svi mi to znamo. Gostovao je mnogo puta. Svi mi to znamo. Svakog 1. decembra Đurica Stanko je bio jedini koji se pojavljivao na televiziji, jer 1. decembra je dan obolelih od HIV-a, tako da gledao sam jednom danu neku emisiju sa njim, bio je jako inteligentan i hteo da edukuje ljude o HIV-u i diskriminaciji ljudi za... Đurica je hteo da pomogne na mnoge načine, ali na mnogim intervjuima njemu nije bilo dozvoljeno da kaže ono što želi, nego su ga oni sekli i objavljivali ono što njima odgovara. A Đurica je hteo da bukvalno mlade upozori na što trebaju da paze i na što trebaju da obrate pažnju. Ja sam recimo svakog 1. decembra na svom kanalu držao live vezano za HIV i iskreno da vam kažem, ja sam se mnogo razočarao kada sam video koliko ljudi ne zna kako se prenosi HIV. Koliko ljudi ne zna kako se prenosi HIV infekcija. Mene je bilo sramota kada mi neko napiše, kada ga pita koliko imaš godina i kada mi kaže da ima 38-39 godina i on ne zna kako se prenosi HIV infekcija. Strašno, strašno, strašno. Da ljudi ne znaju kako sebe da zaštite. Da oni misle da se HIV prenosi tako što ćeš da se pozdraviš sa HIV pozitivnim osobom. Da oni misle da ako poljubiš HIV pozitivnu osobu u obraz, da ćeš se zaraziti. Jer evo, ja sam doživeo da meni kažu da sam se zarazio HIV-om zato što sam Đuricu poljubio u obraz. Ja ne znam, pa eto, i ako ne znaju čak ljudi, postoji internet, pa možete da se edukujete preko interneta, da ukucate kako se prenosi HIV infekcija i onda se edukujete. Ja sam naravno preko Đurice, za mnoge stvari koje mi nisu bile jasne, ja sam Đuricu pitao, meni je Đurica objasnio, što se tiče mnogih stvari, objasnio mi je, jer naravno i ja kao i mnogi nisam znao za razne stvari, i onda sam pitao njega i on je meni objašnjavao. Jer mu nije bilo teško da objasni, nije mu bilo teško da edukuje ljude što se tiče toga. To su oni što i sad nose maske zbog, mislim, strašno je kako ljudi ne znaju mnoge stvari. Ljudi ne znaju mnoge stvari što se tiče zdravstva, a svi se prave nešto pametno. Svi se prave pametni i svi u principu sve znaju, a niko ništa ne zna. Niko ništa ne zna. Samo da krenete da ih ispitujete vezano za neke stvari u vezi zdravlja, pojma nemaju. Pojma nemaju. Što je žalosno da mi u 2024. godini ne znamo neke osnovne stvari koje bi trebali da znamo. To su stvari koje se uče u osnovnoj školi. U osnovnoj školi se uče te stvari, ljudi. U osnovnoj školi. Ali da li oni nisu bili na tim časovima, da li su blejali pa nisu slušali, ili jednostavno ne pamte ljudi, njih to nije interesovalo. Ljudi uglavnom se vode onom logikom, ma to meni ne može da se desi.
I te kako može da se desi svakome. I te kako može svakome da se desi. Nisu ni svesni kako može da im se desi. A onda kad se desi, nažalost, džabe sve. Džabe sve. Ako ti se desi, onda džabe, ti si već uleteo u to. Ne znači, žive ljudi sa HIV-om, žive, ja znam ljude koji žive, imaju preko 30 godina žive sa HIV infekcijom. Jer živi se sa HIV-om, nije to sporno. Ali, zar ne bi trebalo preventivno da ljudi malo obrate pažnju i da pripaze da ne dođu u tu situaciju? Ali ne, jednostavno ljudi, lakše im je da lupetaju i da prave sprdnju od svega što se kaže, nego da se pozabave malo nekim ozbiljnim stvarima. Ja kažem, kada bi ljudi koji se bave lupanjem gluposti na ovom YouTube-u, hejtovanje drugih, kada bi sav svoj trud, taj koji koriste za gluposti, usmerili na korisne stvari, verujte mi da bi nama bilo mnogo dobro. Mi bi mnogo dobro živeli. Samo kada bi te gluposti koje rade i trud koji usmeravaju na te budalaštine usmerili na nešto korisno. Mnogo bolje bi bilo svima nama. Mnogo bolje bi bilo svima nama. Jer neko misli da je meni prijatno da ja pričam o ovakvim stvarima. Da je meni lepo da ja pričam o ovome. Ne, meni uopšte nije lepo, pogotovo kad se radi o mom prijatelju. Uopšte mi nije lepo i uopšte mi nije prijatno. Uopšte. Isto kao kad je bilo za Anu Mihaljicu klip u lajvu, čita molitve, moli se Gospodu Isusu, moli se Bogu, moli se Arhanđelu Mihajlu za svoju decu. Ja se trudim da mi suze ne kreću, pa ih brišem sve vreme. I onda naletim na komentar gde mi neko kaže sledeći put se malo više potrudi da se isfoliraš da plačeš. Zamislite vi to. Zamislite vi koliko su ljudi zli. Koliko su ljudi zli i koliko ljudi mogu da budu pakosni. Ja kažem, sva sreća što mailove ne čitam ja sve, nego ima osobe koje čitaju, pa onda obrišu budalaštine, a ja iskontrolišem mailove koji su bitni. Inače, ko zna šta se stiže? Ko zna šta se stiže? Ko zna šta ljudi se lupaju, šta pišu? Ko zna? To mogu samo da zamislim šta ljudima se pada na pamet da napišu. To je... Sačuvaj Bože, verovatno. Ali, eto, kaže, hvala Bogu, kao što ovde imamo moderatore koji se bave ovim stvarima iz ubeđenja, iz onoga što su videli da radim pravu stvar, da se borim za prave stvari, da jednostavno ne radim gluposti, nego radim prave stvari, tako isto ima i osobe koje su se same ponudile, daj, mi ćemo da ti čistimo mail, mi ćemo da se bavimo tvojim mailom, da jednostavno vršimo neku selekciju koje mailove trebaš da čitaš, a koje ne trebaš da čitaš. I hvala im na tome, hvala im na tome. Što jednostavno, verovatno, u jednom trenutku oterao bih u tri lepe šargarepe te ljude koji pišu budalaštine. Jer ja sam naravno čovek od krvi i mesa i ja isto u nekom trenutku flipno bih i rekao bi, ajde bre, budalo više, bre, otkači sebi. Ali sve nekako sebe smirujem da ne dozvolim to sebi. Ne želim to sebi da dozvolim. Društvene mreže su nam pokazale koliko ima psihopata i sociopata. Upravo tako, star, društvene mreže i ovo što je meni pokazano
za ovih 5 godina na YouTube-u, sa kim delim vazduh, to je strašno. To je strašno, ljudi. Strašno, jer vi ne možete da verujete prvo kakve poruke sve dobijam od ljudi. Ja kada bih krenuo da vam čitam poruke, ja mislim da vi biste se zaprepastili. Vi biste se zaprepastili. Pitali biste da li je ovo moguće. Da li je moguće da neko može ovo da napiše. Evo danas baš čuo sam se sa momkom koji je ovde upisan kao Munze, vidim da ga sada nema, vidim da nije tu, čuo sam se sa njim i što, to je ono što mene ispunjava, što mene obraduje. Kada meni momak kaže, brate, apsolutno isto na YouTube-u kako se ponašaš i kako pričaš, tako isto pričaš i sa mnom preko telefona. Uopšte nema foliranja, nema ničega. Pa reko ljudi, to je s njemu, reko, brate, nikad nemam papir ni jedan ispred sebe, nikad se ne pripremam za priču. Ja pričam iz srca, iz duše, iz glave. Ja se ne pripremam, ja ne montiram ništa, ja sve radim srcem. Sve radim srcem. Nego jednostavno znam da, uveren sam u to, da ja sa ovim tempom života i sa ovim što radim i kako radim, ja sigurno neću živeti ne znam koliko. 100%. 100%. Jer ovakav pritisak, sve ovo što se dešava, jer ljudi ne znaju kakav je jedan moj dan. Ljudi ne znaju kakav je jedan moj dan. Nemaju pojma. Ja evo kažem, svako ko želi, može sa mnom da provede jedan dan i da vidi kroz šta sve dobijem od poruka, na šta sve odgovorim, ko mi se sve obrati za pomoć, pa ajde, kome možeš pomogneš, kome ne možeš, šta da radiš, ne pomogneš. Garantujem da ja sebi skraćujem život ovako. Skraćujem život sebi ovako, na ovaj način. Ja sam to siguran. To nema priče, definitivno. Sebi skraćujem život ovim poslom. Ali dobro, sam sam ga odabrao, hoću da budem svoj gazda, neću da mi niko stoji nad glavom, neću da mi niko određuje, sad ćeš ovo ovako, sad ćeš ovo onako, ne. Hoću da budem svoj gazda, hoću da radim onako kako treba, i to je to, ali siguran sam da ja sebi skraćujem život. Definitivno sebi skraćujem život, sa ovim što radim. Jer, evo, samo od toga da pođemo, pošto konkretno emisije koje ja vodim uglavnom su Crna hronika. Ja to radim. Pa zamislite, svaki put kada radim intervju sa nekom osobom, a vezano je za Crnu hroniku, zamislite samo da svaki put slušate priče vezano za to, za Crnu hroniku. Pa kako mogu da ostanem hladan i da ne reagujem na te stvari? Ako neko misli da ja sedim i vodim intervju sa osobom koja je pretrpela nebitno nasilje ili šta god vezano za Crnu hroniku, ako neko misli da ja to što sedim ovako i slušam tu osobu i delujem smireno i sve to, ako neko misli da ja u sebi ne osjećam ništa i da ne kuvam u tom trenutku, pa grdno se vara. Grdno se vara. Jer ja imam srce u grudima isto. I ja imam dušu. I ja nisam robot koji ovde uđe, ovde izađe i to je to. Ne, nego bukvalno, pogotovo što ja nemam pripremljena pitanja kao većina voditelja, nego slušam osobu koja razgovara sa mnom i ja iz odgovora izvlačim sledeće pitanje. Znači, moram da je slušam. Moram da je slušam. Da, jer mislim da pišem pitanja i da
teram po tome, to meni više nema, po meni kaže, po meni to nema svrhu. Jer znači tebe onda uopšte ne interesuje priča. Tebe onda interesuje da odradiš svojih 6, 7, 8, 10 pitanja koliko si odredio, da ih postaviš, da odjaviš emisiju i da kažeš aj zdravo. Po meni neprofesionalno. Ali oni su i tekako pametni od mene. Oni čuvaju svoje zdravlje, čuvaju svoje srce. A ja, eto, ja to ne radim, ja jednostavno gledam da pružim sebe maksimalno, ne 100%, nego 1100% sebe dam u intervju. 1100%. I onda jednostavno, kad neko kaže ne radiš ništa, pa dođi jedan dan, sedi na moje mesto i slušaj neku priču koja je strašna, koja je užasna, koju si možda samo video na nekom filmu i neko dođe donesti dokaze o svemu tome, da je prošlo sve to. I ti naravno sad recimo donesti slike, ti moraš da pogledaš te slike. I ti uzmeš pogledaš slike koje si video verovatno samo u nekoj krimi seriji i ti te slike pogledaš uživo. I onda sledi priča. A pre toga, naravno, sat vremena sam razgovarao sa osobom koja će gostovati. I onda sledi priča od 2 sata gde slušam najgore i najgnusnije stvari koje možete da zamislite. I onda dođe tako neki balavander koji nema 2 grama mozga, koji živi kod mame i kod tate i misli da je nešto pametan i onda kaže a ti si nešto kao uradio, ti ne radiš ništa, ti ovo, ti ono, mislim. Ne znam, zaista, definitivno YouTube treba da uvede neke malo strože mere, jer ovo stvarno nije u redu. Stvarno nije u redu da svaka šuša može da otvori Google nalog i da se potpiše kao neki crtani junak i da dođe ovde i da baljezga. Da komentariše ono što mu pada na pamet. Mislim, to je strašno. Ja ne znam zaista zašto YouTube već jednom ne uradi tako nešto. Ne znam zašto to ne uradi. Treba bi to već da uvede, ali polako uvešće i to. Uveši i to, verujte mi da će doći do toga da će jednostavno YouTube uvesti takve rigorozne mere da jednostavno ne možeš bre prijatelju da otvoriš 10 naloga, da hejtuješ, da iznosiš sve i svašta, da lupetaš gluposti, da jednostavno, registruj se, bre, brate, ličnom kartom, registruj se sa registruj se sa, ne znam, imenom, prezimenom, kako god, matični broj, brate, stavi svoju sliku i onda dođi i komentariši. A nemoj da, mislim, baljezgaš gluposti i da pričaš sve i svašta. Kao Aladin ili kao Paja Patak ili kao ne znam šta. Ali vidjet ćete, doći će period kad će YouTube uvesti to da ne može više da se tako ljudi registruju, da otvore po 10 naloga i onda samo s jednog naloga na drugi i da komentarišu tako kako sad to funkcioniše, ali još uvek to funkcioniše tako kako funkcioniše. Tako da, naše je da, opet ja kažem, mi radimo naš posao, oni neka rade njihov posao, ljudi nek se odluče
da li će tamo ili ovamo, ako neko veruje u laži koje se iznose, neka veruje, ako neko veruje u istinu koja se priča, neka veruje, dobrodošao je, nikakav problem, ali jednostavno kažem, ako neko misli da će moći da otvori kanal danas i da bude ovde, neće moći. Neće moći, takve kanale ćemo sklanjati. Ja se izvinjavam, suši mi se usta od priče. Ako neko misli, to ne može. Jednostavno ne može, jer dolazit će gosti koji stvarno nema potrebe da slušaju, tačnije da sutra čitaju o sebi razno razne bljuvotine. Nema potrebe. Moderatori će raditi taj posao, kao i do sada. Ako ne stignu oni, uradit ću ga ja. Nije mi teško da banujem. Čak nekad i ne vidim neke komentare koje prođu. Evo, na primer, komentar koji je bio postavljen, ja nisam bio video, kao kada ćemo Katarina Vasić i ja dobiti dete. Zamislite tu bolestinu, zamislite tu bolest. Koliko čovjek treba da bude bolestan da pita takvu stvar. Ali krivo mi je što nisam video, jer odgovorio bi mu ja, odgovorio bi mu. I odgovorio bi mu, naravno, u najnormalnijem stilu, uopšte niti bi se nervirao, niti bilo šta, dobio bi odgovor onako, kvalitetan. Ali nisam video uopšte taj komentar. Nisam video je. Kada sam razgovarao sa Katarinom, ja nisam gledao komentare. Nisam mogao da gledam komentare. Rado, drago mi je za ovo što si napisala, stresno je to, Boško, mi te razumemo, drago mi je da me razumete, jer zaista, kogod misli da posao vođenje Crne hronike nije stresan, neka proba. Neka proba da vodi Crnu hroniku. Neka proba da sluša ljude koji su preživeli neke strahote. Neka proba samo. Pa će videti da li je to lako ili nije. Znam da sigurno neko bi jedan dan eto tako probao i već bi rekao, ma brate, ne mogu ja da slušam ove priče. Ne možeš. Znam, jasno je da ne možeš. Ali šta sad, znači ako mi se javi neko sa jako teškom pričom, ja treba da mu kažem, izvini, ja neću to da radim. A ne, naravno da hoću, naravno da hoću. Iako znam da ništa neću zaraditi od toga, jer tu se upotrebljavaju reči koje YouTube neće, šta nije, aha, nije Valentina. YouTube jednostavno neće dozvoliti monetizaciju, jer tu se upotrebljavaju razno razne reči koje neće YouTube da dozvoli da se monetizuju. Ali opet kažem, nije poenta zarada u tim klipovima, u tim intervjuima, nije bitna zarada, bitna je istina. Bitno je da se čuje istina. Zato je ono što kažem, podržite nas klikom na dolar, jer uradimo intervju, a ne zaradimo ništa od njega. Ne zaradimo ništa. I onda ljudi kao, e, dosadan si s tim dolarom. Pa kako možeš ti da mi kažeš da sam dosadan sa dolarom, ti koji nisi donirao ništa? Nikad ništa nisi donirao i ti pričaš da sam dosadan sa dolarom. Ja ne znam kako može to da kaže, u stvari ne znam. Znam kako može, znam. Jednostavno, to su ljudi koji ne mogu da se pomire sa tim da svaki dan kada oni uđu, pošto prvo što urade ujutru, to je ovo. Uđu ovako kod mene na kanal i onda pogledaju kanal. Aha, porasao mu broj pratioca, da li je moguće, o vidi porasao broj pregleda, da li je moguće, o vidi ovo, vidi ovo, pa čekaj, stani, kako je to moguće, zašto njemu raste sve to što mu raste kad mi konstantno njega hejtujemo i iznosimo svakakve budalaštine o njemu. Zašto njemu rastu pratioci?
Zašto kad mi o njemu pričamo sve najgore? E, to je ono što njih boli. To je ono što njih boli. Jer ja garantujem da prvu stvar koju urade ujutru, ovako, onako, nisu ni oči otvorili, uzmu telefon i ajde da vidimo ovaj, kako napreduje kanal Vreme Istine TV. I onda vide porastao broj pratioca. Pa se onda, pa čekaj, kako je porastao broj pratioca? Zašto je porastao broj pratioca? Zbog čega? I onda krenu živi da se jedu, jer ne mogu to da prihvate. Ne mogu to da prihvate. Ali kažem, hvala dragom Bogu, ima pametnih ljudi koji jednostavno prepoznaju istinu. Ima ljudi koji naravno vide da su ovaj klipovi koji se puštaju montirani, ima oni koji ne vide, ok, ja ne krivim te ljude, oni ne znaju, nisu upućeni u to pa ne vide. Ali pričajući sa ljudima koji se razumeju u to, kažu da naravno vidi da je klip montiran, jasno mi je da su sekli klipove i da su izmontirali onako kako su oni hteli i to je to. I ok, ja nemam ništa protiv, neka rade slobodno to. Jer da sam hteo do sada, ja bi prijavio i ti kanali bi nestali. Ne smetam, samo neka oni rade. Samo neka oni rade njihovo, ja radim moje i nikakav problem nije. Što neko kaže, ovaj, ne mogu sjetim ko mi je rekao, ovaj, oni vode rat sa tobom. Ne, ne vode oni rat sa mnom. Oni vode rat sami sa sobom. Sa mnom ne vodi rat niko. Jer jednostavno ja ovaj rat ne vodim ni sa kim od tih nebitnih likova koji su se pojavili ni od kuda i počeli da lupete u gluposti. Kakve ratove imam ja da vodim sa njim? Zašto bi ja vodio rat sa nekim koje niko i ništa? Stvarno niko i ništa. Kakav rat da vode ga sa tim ljudima? Oni vode ratove sami sa sobom, ne vode sa mnom. Sa mnom rat ne može oni da vode. Ne može da vode. Isto ko što se pojavljuje tako s vremena na vreme, pojavi se neko, ne znam ni ko je, ni šta je, pa kao ajmo duel kao ti i ja. Kakav bre duel, prijatelju? O čemu ti pričaš, bre? Da li si ti normalan, bre, prijatelju, da ti i ja imamo duel? Ko si ti da ti i ja imamo duel? Ko si ti? Šta si ti? Šta si ti uradio ovaj, u životu pa da imaš duel sa mnom? Meni je krivo, iskreno, kada se pomene moje ime i onda bude, ili kada me neko ovaj, prepozna pa kaže, a ti si onaj što si ugasio parove. Pa dobro ljudi, jel to je jedino što sam uradio? Jer to je jedino što sam uradio. Jer jedina stvar koju je Boško uradio, ugasio je parove. I to je to, ništa više. Ali, nažalost, to me prati, pričajući sa ljudima, eto, ljudi mi kažu, brate, to je prvo što si uradio i ljudi će to da pamte stalno. Ti ćeš im biti asocijacija za to, ugasio si parove i to je to. A sve ono ostalo, to je to, bilo je usput. Ali, mislim, eto, tada kad je bilo ovaj, vezano za parove, ko se seća, ko se ne seća, ne znam sad koliko me ko prati, ne mogu da se setim, ali evo, setite se tada. Koliko njih mi je reklo, ovaj, znaš kada ćeš ti ugasiti parove? Nikad. Ti da ugasiš parove? Ma daj, ti da ugasiš, ko si ti da ugasiš parove? I 6 meseci. Eto, toliko mi je trebalo. 6 meseci. I za 6 meseci odoše parovi u nepovrat. Nema ih više. Doviđenja. Prijatno. Završena priča. E, onda, posle ne znam ko,
to se desilo i posle ne znam koliko vremena pojavljuju se razno razne osobe, nisi ti, ja sam, nije on, ja sam, nije, ok, nisam ja, vi ste, prihvatam. I kamo sreće da pređe na nekog drugog to. Kamo sreće da pređe na nekog drugog to, da više ne budem ja taj da me prepoznaju po tome. Ne, evo, prihvatam, kogod nek se uhvati i neka prihvati da je on to uradio. Nikakav problem nema. Slobodno, evo, neka bude, evo, Rada je ugasila parovi, nisam ja. Rada ih je ugasila. Nisam ja, nemam veze ja s tim, ja ništa nisam uradio tu, niti imam pojma, niti bilo šta, evo, ja prihvatam Rada Trifunović, ona ih je ugasila. I evo, da rešimo to tako. E, eto, Rada ih je ugasila, eto tako. Eto, da rešimo to tako, jer više da ne bude... Aha, ti beše ovaj što si ugasio parove. Znači, više mi je muka od toga. Muka mi je od toga. Tako da, eto, Rada ih je ugasila, nisam ja, Rada ih je ugasila. Eto, da rešimo to za svakog. Tako da, opet kažem, kad krenu to, ti si onaj što je ugasio parove, pa dobro bre, ljudi, čekaj bre, ok, ugasio sam parove, u redu, jesam. Leviatanu sam upropastio sve donacije, više dinara ne dobijaju. A to se zaboravlja, to nije bitno. To se ne pominje. Šta je još bilo? Vezano za Šapića, rekao sam čime se bavi i da Fondacija 3030 je prevara i da imam dokaz za to da, ne da je prevara, nego da jednostavno sve ono što sam rekao vezano za njih, da ne smeju porodice da primaju privatno novac, da sve mora da ide preko njih, da jednostavno ako primiš novac kao porodica, privatno gubiš novac na to 3030, klasična nameštaljka, klasično ovaj... namešteno da, neko uzima pare, zna se ko uzima pare, tako da toliko stvari je bilo koje sam uradio, ali ne, bitno je ugasio si parove. To je prvo i to je najbitnije, a to je po meni najmanje bitno. Siguran sam da ima i onih što ne mogu da ti oproste, što ne mogu više da gledaju, ne da ih ima, ima ih koliko hoćeš. Ima ih koliko hoćeš, ima ih koliko hoćeš. Ljudi koji me mrze zbog toga što sam ugasio parove, jer ne mogu više da ih gledaju. Ne mogu da me smisle, ne mogu da me smisle. I to znam jer dobijem poruke ja tog tipa. Kako te nije sramota, ugasio si parove, ugasio si ih zato što nisu hteli da te prime tamo, pa... Onda priče, dobio si otkaz, pa ko je već dobio otkaz, kakav otkaz, o čemu pričam? Pa imate dokaze u programu gde je Naida Gadžo priča da sam dao otkaz to veče zbog nje. Zato što nisam hteo da je vodim u izolaciju. Ona priča u programu to. I dalje ima ljudi koji tvrde, dobio si otkaz. Dobro, dobio sam otkaz. Ok. Ne bunim se. Nije, apsolutno nije bitno. Meni je jedino žao što je tada mnogo ljudi zbog mene, kada sam se ja pojavio prvi put na Balkan Info i ispričao celu priču, mnogo ljudi je zbog mene tada otpušteno odatle, jer da im ne bi slučajno palo na pamet da urade isto što sam uradio i ja. Ali znao sam ja da neće uraditi oni to, jer koliko sam zvao kolega iz obezbeđenja tamo, daj dođi da potvrdiš priču samo, ništa više. Ne, nisu smeli. Nisu smeli. Sećam se da ti produkcija nudila da uđeš u parove samo da pred... Naravno, jeste, i to ima klip,
Tad su me zvali od Uroša Božića, od producenta, ne mogu sjetiti ko je tada bio producent. Zvali su me i nudili mi da uđem u Parove, misleći da sam ja budala koja će da bukvalno sebi prospe izmet po glavi i da se pojavi tamo kao kreten. Ono sam pitao, ljudi, jeste vi normalni? Odakle vam ideja da ću ja da uđem tamo? Odakle vam ideja? Pa ne, nego kao da stane sve ovo. Šta da stane? Istina da stane? Neće da stane. Pa su onda probali sa pretnjom, bolje stani dok ne bude kasno. Videli su da ja na to ne reagujem, pa je onda bilo ponuđeno da dođem tamo, da se dogovorimo. To je verovatno bilo dođe da se dogovorimo koliko tražiš da prestaneš da iznosiš istinu o nama i da pokazuješ sve one slike koje sam pokazivao. Međutim, naravno, ja to nisam prihvatio. Siguran sam da bi neko jedva dočekao i potrčao bi tamo da uzme pare. Siguran sam da bi potrčao da uzme pare, jer šta kaže, daj da uzmem pare, šta me briga. Šta imam ja da iznosim istinu, zašto? Baš me briga. Idem da uzmem tamo par hiljada evra i doviđenje. Ali, bata ne vredi par hiljada evra. Ja kažem, svaki čovjek ima cenu i to je normalno. Ali, baš da me kupiš za par hiljada evra, ne može da me kupiš za to. Ne može da me kupiš za to. Nema šanse. Jednostavno, ne postoji varijanta da ti sad meni daš, ne znam, 10, 15, 20 hiljada evra i da ja izađem i da kažem, sve sam lagao. Pa kako to da uradim? Kako? Kako da uradim to? Kako sebe da pogledam u ogledalo posle? Kako da izađem na ulicu? Jer onda ima puno pravo svako ko me vidi da me pljune. I da mi kaže, tu smrade jedan. Primio si pare i promenio si priču. Eto. Jednostavno, ja nisam takav i nikada neću biti takav, zato i nemam sponzore, ne prihvatam nikakve saradnje sa raznoraznim kućama koje nude saradnju i tako dalje, ne želim. Ne želim da mi bude gazda bilo ko i da mi neko tutne pare u ruke i da sutra prekstora kaže, e, ne možeš ovo da objaviš. A što ne mogu? Pa ne možeš, dobio si pare. Dobio si pare i sad ne možeš da objavljaš šta hoćeš. Neću to da radim. Ne želim to da radim. Ti ne bi mogao da budeš političar. Pa ne bih mogao da budem političar, jer da bi bio političar, moraš da budeš pokvaren, moraš da budeš podmitljiv, moraš da znaš perfektno da lažeš, perfektno da lažeš, da gledaš čoveka u oči, da ga lažeš, da varaš ljude. Ja to ne bih mogao da radim. Kako to da radim? Kako? Nikako. Ne bih mogao to, pa nikad u životu. Zato se i ne bavim čak ni tim temama politički. Boško, pozdrav, samo da znaš koliki si smor, nikad se... Ne, čekaj, hoću da vidim. Koliki si smor, nikad se na ekranu ne bi pojavio, aj vozdra, nasmejava me narod, da Bog da se dolar lupi u glavu. Eto, pazite, kad neko uđe da vam kaže da ste smor. Eto, i dobro, i rekao si, i šta sad? I šta sad, rekao si i šta? Ne razumem. Ne kapiram. Mislim, mozak ti je zakržljao u četvrtom osnovne.
druže, meni mozak da je u stvari što bi ja tebi odgovarao, druže, ti si ono, skroz nebitan lik, prvo nemaš ni ime ni prezime, nego si ono, došao sa lažnim imenom, prezimenom i stavio si neku prirodu tamo kao svoju sliku, tako da ovaj, nisi interesantan. Nisi interesantan, jer da bi, možeš rado sad slobodno da obrišeš poruku. Možeš rado slobodno sad da obrišeš poruku. Nego me baš zanimalo, jer ovaj, to kad vidim da neko lupeta tako gluposti, ovaj, zna da će biti banovan odmah, ali eto, hteo je da uđe da kaže, eto, rekao sam Bošku da je dosadan. Pa što si ušao ako sam dosadan? Nego, nisam ja njima dosadan, ja znam da ja njima nisam dosadan, ja sam njima bolna dana. Ja sam njima bolna dana, jer kažem, oni još oči nisu otvorili, a već pogledaju ovaj, da li mi je kanal napred ovo ili nije. Jedino što je ovde smor je taj glupi komentar od tog nebitnog lika. Pa naravno, pa to su sve nebitni likovi. Sve su to nebitni likovi. Jer evo ja kažem, evo, neka neko proba da pronađe negde moj komentar da sam nekome napisao nešto loše. Neka proba da pronađe. Nikad u životu. Nikad u životu. Što bih ja pisao nekome loše komentare? Zašto? Nema potrebe. Nema potrebe da pišem nekome loše komentare, niti da se bavim ovaj, tim glupostima, da li je neko ovakav ili je neko onakav, šta mene briga ko je kakav, ako mi se ne sviđaš, ja te neću gledati i to je to, jednostavno to se tako radi, ali oni to ne znaju, nego... Zato ja, na primjer, ne volim da kažem za vas da ste vi moji fanovi, jer vi niste moji fanovi, vi ste moji prijatelji, virtualni prijatelji, a fanovi su ovo. Ovo su fanovi. Čisto da razjasnimo, to su fanovi. To su fanovi koji ne mogu bez mene, koji moraju svaki dan da uđu na moj live, da uđu na moj klip i da ostavljaju komentare. To su fanovi. A vi ostali, vi ne, vi ste moji prijatelji, moji virtualni prijatelji. Evo, dogovorio sam se sa ovim momkom koji je upisan kao Munze, sad nije tu, verovatno je legao da spava ili radi ujutru. Dogovorili smo se da se vidimo, da dođe kod mene, da, eto, da ga ugostim, da... Jer stvarno, eto, oduševio me time što mi je rekao, kaže, brate, iskreno ti kažem, nikakve razlike nema preko telefona, između onoga što pričaš na YouTube. Pa naravno da nema razlike. Naravno da nema, jer ja se ne foliram. Jer ja pričam ono kako jeste i ono što jesam. Nemam razloga da bilo šta foliram, da bilo šta glumim i da bilo šta sad ja nešto ovde pravim vas, da ste vi nešto ispod mene, a ja sam vaš bog ili ne. Ja sam isto što ste i vi, apsolutno isto. Isto, samo što eto, ja sam s ove strane kamere, vi ste sa one strane tamo i to je to. Ali sam apsolutno što ste i vi. Apsolutno što ste i vi. Ništa drugo. Ništa ja nisam specijalno. Mislim, neko lupno, kad si rekao da nije lupno, nego Petar da je puk. Ovaj, zato i ne želim da me bilo ko idealizuje, ne želim da me neko idealizuje, jer onda mogu ljudi da se razočaraju ako vide neku moju manu. I zato uporno ponavljam, ljudi, ja sam isto što ste i vi, čovek od krvi i mesa. Čovjek sa manama, čovjek sa vrlinama, čovjek koji greši u životu. Trudim se da ispravljam svoje greške, što je normalno.
Tako da, Jelena i Biljana, hvala vam što ste podržali rad kanala, da ste mi žive i zdrave, hvala od sveg srca, zaista mi je drago, mislim da vas prvi put vidim sada ovde, ali hvala vam zaista od sveg srca što ste podržali rad kanala. To je za mene, eto, opet kažem, totalno je nebitna cifra podrške. Već eto, to je neko poštovanje, izraz zadovoljstva, da jednostavno pokažu ljudi da im se dopada barem eto to što se radi. Ali neki ljudi jednostavno ne žele da, znam da im Valentina, vidim da si, ja Valentina, ustao sam u 5 ujutru, jedva čekam da legnem kad završim ovo, tako da mogu da te pozovem sutra, nikakav problem nije. Nisi savršen kao i niko od nas, ali ne podnosiš nepravdu. Naravno da ne podnosim nepravdu i ne podnosim ljude koji koriste tuđu muku da bi zaradili. To ne podnosim. To ne podnosim i ne podnosim ljude koji lažu da traže novac za jedno, a u stvari taj novac koriste za nešto drugo. To ne podnosim. I takve razotkrio. Takve razotkrio. Jer ja, na primjer, sad ako budem rekao treba mi pomoć finansijska da, ne znam, kupim, lupam, 2 kila mesa. Pa ja ću otići i kupit ću 2 kila mesa za to što ste im poslali. Neću reći treba mi novac za 2 kila mesa, a da odem da kupim sebi boks cigara. Mislim, dajem banalne primere, jer eto, kao što je Leviatan radio, pričao kako traži novac za lečenje životinja, a ja imam dokaze i dalje u telefonu da su novac koji su dobijali trošili na kupovine nekih, ja sad ne igram igrice pa ne znam kako to ide, na kupovine nekih heroja za igrice. Zamislite vi to. Tražiš novac da pomogne životinji i ti kupiš igrice za heroja nekog za igricu. I šta, ja trebam da ostavim imun na to, da ćutim. Pa neću da ćutim jer neću da dozvolim da varaju ljude. Isto kao kad se pojavio onaj na Instagramu, to, verujte mi, to mi je bilo jako, jako drago što sam uradio i to mi je stvarno bilo zadovoljstvo. Pojavio se na Instagramu čovek koji, imate i klip kod mene na kanalu, pojavio se na Instagramu čovek koji nudi pratioce na YouTube. I sad našo kome da se javi. Meni. Ljudi, ajmo bar nas 4-5 da pustimo neku donaciju za našeg brata. Pa Marko, to sad da li će pustiti ili neće, to ne možeš da utičeš, a pogotovo ne možeš da utičeš ti jer si otvorio kanal danas, tako da mogu ja samo da utičem na ovaj način. Napravio je čovek nalog na Instagramu i nudi prodaje pratioce na YouTube. I sad javio se našo kome da se javi, javio se meni. Ne znajući da ja imam svoj YouTube kanal. I ništa, ja se pravim lud. I ništa, uđeo mi u konverzaciju i ja ga pitam, dobro, brate, kako to funkcioniše. On meni krene priču, dobiješ prave pratioce iz Srbije, nisu lažni i tako dalje i tako dalje. Rekao, super, koliko to košta. On meni napiše cene, sve. I ja ga pitam, rekao, jer imaš ti YouTube kanal?
I on kaže nemam. I tu napravi grešku. Meni ne bude teško, ja uđem na YouTube i ukucam ime njegovog imena sa Instagrama. I vidim YouTube kanal, 100 pratioca. I ja ga pitam prvo, reko što me lažeš da nemaš YouTube kanal kad ga imaš? I reko, ako već možeš da središ pratioce, reko što imaš ti samo 100 pratioca? Pa kao mene to ne zanima, znaš, i tako dalje, i tako dalje. I sad ja naravno shvatim da je to šuplja priča, ali sigurno se neko već bio upecao na te fore, on je prevario verovatno već nekog. I ja mu kažem, reko, slušaj ovako. Reko, ja sam Boško Joković, vodim YouTube kanal Vreme Istine TV. Imam 38.000 pratioca. Regularnih. Znači, ne kupljenih, regularnih. Reko, a tebi obećavam da od danas više neće nikoga prevariti. I naravno tu odmah kreće pravdanje, poruka za porukom i tako dalje, mislim, ne odgovara na poruke i u jednom trenutku samo sam mu rekao, druže, džabe mi šalješ poruke, obećavam ti da od danas nećeš više nikoga prevariti. I ja taj dan snimim klip sa kompletnim prepiskama njegovim, jer ja sam, kako mi je slao poruke, tako sam screenshotovao, jer sam znao da kad mu budem sve to rekao, on će obrisati sve to. Ja, kako mi je slao poruke, ja sam screenshotovao to. I ja lepo objavim taj video i od tog momenta čovjek više ne nudi, ne nudi pratioce za YouTube, sad nudi pratioce za Instagram. Sad se time bavi. Ali neka se bavi, baš me briga. Ja kada sam pričao ljudima, ljudi, nemojte kupovati preglede na YouTube-u, nemojte se, znači, poremetit ćete algoritam, nemojte to da radite. Ne, ljudi su me ubeđivali, Fero Rero, brate moj, pozdrav i hvala ti na donaciji, da si mi živi zdrav, hvala ti, brate, od sveg srca. Kada sam ja to govorio ljudima, nemojte to raditi, poremetit ćete algoritam. Nemojte da kupujete preglede. Ne. Odmah ljudi se navrzli, kupuju preglede, hiljade pregleda, mislim, završiš live i ti imaš 20.000 pregleda nakon live-a. Pa čekaj, znači ispada da su ti svi pratioci gledali live. I dođu naravno na to moje, da su poremetili algoritam. Poremetili su algoritam i sad niti znaju šta je realno, niti znaju koliko imaju realno pregleda, niti znaju koliko ih ljudi realno gleda, niti bilo šta. A šta će o tom? Šta će o tom? Vozite ljudi priču pošteno. Ja ne znam kako nisu shvatali da, alo, pa neće Amerikanac dozvoliti da ga vi prevarite i da uzimate pare. Neće dozvoliti, shvatite to, neće. Ali ne, oni su se zanili misleći da će to proći. Ali drago mi je da sam eto barem ovog jednog prevaranta uspeo da zaustavim u tome. Jer on je verovatno prevario već neko. E sad ima još jedni prevaranti koji su se pojavili, vidjet ću da li ću se uopšte baviti njima ili neću, jer više mi je prevaranata do ovde, ne mogu više, znači stvarno ne mogu više. Ali ovi su ultra mega giga prevaranti i samo ne znam kako ljudi padaju na te njihove priče, jer da je istina to što oni prezentuju, oni bi bili uhapšeni istog momenta. Ali ljudi padaju na te priče, i verovatno ima ovaca koji plaćaju za te njihove usluge koje oni nude, tako da vidjet ću da li ću se pozabaviti time ili neću, jer jednostavno više, verujte mi, ne mogu da shvatim da je neko toliko glup i da pada na te priče.
Pa da li moguće ljudi da, da toliko mozga nemate i da padate na priče nekih prevaranata? Kako mene niko ne prevari za, za to? Niko. Ne možeš da me prevariš, Gurazdu, ne možeš. Ali dobro, svi smo različiti. Tako da, ono, šta da radimo? Koliko već pričam? 100 minuta, a uje, ja baš preteram. Ja kad krenem da pričam, ja ne umem da stanem izgleda. Ja sam baš, sačuvaj Bože, ovaj, nikad kraja kod mene. A ovo mi je danas, snimio sam jedan video, uradio sam jedan live, uradio sam drugi live. Znači ja sam danas snimio video i uradio dva live-a. Strašno. A plus šta sam sve radio još između toga, ovaj, dok sam to radio, ja ne znam, ja stvarno ne znam, ja ću samo da padnem jedan dan, da se srušim i to će biti to. To će se tako završiti moja karijera. Definitivno. Imam sigurno da samo jedan dan čućete preminuo je Boško. Preminuo za, za stolom, ovaj, za računarom. Jer definitivno tako se završava. To spavanje po par sati i rad po 13, 14, 15 sati nikako nije zdrav, ali jednostavno to moraću da, da, se iskon, da, da odem da iskontrolišem srce i da iskontrolišem par stvari, jer ovo što radim, ovo nije dobro, ovo nije dobro. Ja sam svestan da ovo nije dobro. Svestan sam ja toga. Da, da se spava po par sati, da nekad zaboravim da jedem, pa jedem jednom dnevno, to definitivno nije dobro. To ne valja i nikako ne trebam to da radim, ali luda glava šta da radim. Ne mogu jednostavno dobijem vest. Ovaj, dobijem vest da, koja mora da se objavi, ja moram da je objavim, šta da radim? Kako da je ne objavim? Kako da ignorišem tu vest? A znate koliko materijala imam koja treba, koje trebam da spremim da, i da ih pustim? I nemam vremena to da uradim. Ali eto, šta da radim? Ma samo iskuliraj, nađi malo vremena za... Jao, star, veruj mi, našao bih ja vremena za odmor, ali mora da se radi. Ovo, ako čovjek hoće da zarađuje od ovoga, čovjek mora da radi. Tako da, to je tako. Za kraj, samo još jednom poručit ću za ove medije. Ako već hoćete da objavljujete priče, nemojte da lažete narod. Objavite onako kako jeste. Nemojte da obmanjujete narod i da lažete ljude. Ovo za Đuricu me je tako zabolelo što ste objavili. Objavili ste sve osim onoga što je trebalo da objavite. Manite se onoga što je radio pre 30 godina. Ako već je naslov preminuo Đurica Stanko, objavite kako je preminuo, od čega je preminuo, a ne da ja prepričavam ovde tu priču. Sram vas bilo za svaki, za bukvalno svaki portal treba da se stidi koji je objavio onakve stvari koje je objavio. Trebate da se stidite. I treba da vas bude sramota da za klik radite sve, samo da dobijete klik. Da, ljudi kliknu na vaš portal. Treba da se stidite. Sram vas bilo. Sram vas bilo. Objavili ste o Đurici sve ono što nije bitno, a ono što je bitno, to niste objavili. Stidite se. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, pa se vidimo u nekom narednom live-u, narednom klipu, tačnije, vidimo se sutra, jer jednostavno spava mi se već, ne znam koliko je sati, skoro jedan sat, a ustao sam u pet jutro, već mi se spava. Idem nešto da pojedem i da idem da spavam, moram. Tako da, ništa ljudi, vidimo se sutra, standardno kao i svakog dana, tako da uživajte i želim vam laku i ugodnu noć. Ćao, gledaj. Thank you.